Biraš šta bih frajera u zadruzi trenutno, po tvojom mišljenju. Dakle, reži, ajmo fotografije da vidimo šta kaže. Stani, da. Pa da. Dejan ili Stefan? Stefan. Why? Pa ne znam, nekako super sam sa njima i dečko lepo izgleda. Dobro, ok. Stefan ili Anđelo? Stefan. Zašto? Pa nekako Anđelo mi nešto tako jednoličan. Jeste on kao maneken i lep, ali nešto mi... Energetski baš. Da, Stefan. Ok, ostaje Stefan. Stefan ili Mensur? Ajde, neka bude Mensi. A zašto? A malo da promenimo. A ste bi bio nikad neki vibe između vas? Uf, nikad, nikad. Ne, mislim ono bilo, ne. Dobro. Okej, ja pitam. Dobro, Mensur ostaje. Mensur ili Marko? A, Marko. E, zašto, objasni mi. Pa, zato što on mi je bio najbolji drug u realitiju i uvek ima lepu reč za mene, tako da ja ću uvek imati za njega lepu reč. Dobro, ovdje biramo izgled kao frajera. A što se tiče fizičkog izgleda, dečko je jako lepo izgleda, sportista. A možda ime. Ime lepo. Bravo, Marko, da, dobro. Marko ili Filip Car? E, gle, Filip Car ispade najveći frajer, nema koju nije tamo prevrnuo u zadruzi, ja ne znam kako, zašto. S obzirom da devojke znaju njegov profil, on dečko lepo on izgleda, ali ako znaš kakav je profil muškarca, ja bi od toga uvek bežala, ono kao da od krsta. Da, on je isti moj otac, tako da razumemo, sve su padale na njega, i humor taj i tako to. U tome je fora. Da, u tome je fora. Mada nam se ni Marko nije pokazao ovih dana, svi ga nešto kritikuju, ali on će uvek imati moju podršku, tako da Marko. Marko, znači što se stavije tiče, mislim da je to finalni izbor, Marko, bravo. Ok, čestitamo, može se neko preneti Marku.